profesionalni uspeh. Kada sam govorila prkosnu pesmu na španskom Fidelu Castro. I jako mi je teško da vodim u celoj ovoj gužvi takvo knjigovodstvo. A neuspeh? To što nemam dovoljno fizičke snage da objedinim sigurno više od 50% naroda u Srbiji koji su za Rusiju. Isto i sa neuspehom kao sa uspehom. Šta politika i umetnost za vas imaju zajedničko? Borbu za lepši svet. Pa jedan veliki uticaj, isto tako i odgovornost. Koliki je uticaj politike na kulturnu scenu u Srbiji? Kultura danas umire u Srbiji pod nezapamćenim terorom političkih partija. Veliki, zato što bi kultura više trebalo da se bavi politikom. Da ste vi ministar kulture, šta biste prvo promenili? Dekontaminirala bih prvo centar za dekontaminaciju. Odnos prema kulturi, ne kao prema segmentima, nego kao prema celosti. Šta vam najviše smeta na političkoj sceni u Srbiji? Političari. Partijnost, grupašenje i uništavanje individualnosti. Da li je Srbija danas bliža Evropskoj uniji ili Rusiji? Srbija se, nažalost, ponaša kao žena koja je zaljubljena u Rusiju, a prodaje se za sitan novac Evropi. Srbija je uvek bila bliska Evropskoj uniji, tako je to i danas. Šta za vas predstavlja Evropska unija? Ponaša se kao da je gospodarica, svi znamo kome je sluškinja. Pa to je jedno prirodno okruženje Srbije. A Rusija? Beskrajni plavi krug, u njemu zvezda. I Rusija će jednog dana, čini mi se, biti deo Evropske unije. Kako vidite Kosovo danas? Kao ogledalo naše odgovornosti, kako nam je na Kosovu, takvi smo zaista. Kao veoma komplikovanu postmodernu instalaciju, bivajući tamo s vremena na vreme. Da li Srbija treba da uđe u NATO? Ako silovana devojka treba da se uda za barabu koju je silovala, svakako. Koliko vidim, sad nas niko ne zove. Šta je za vas patriotizam? Kamen temeljac za moju ljubav prema čovečanstvu. Preuzimanje lične odgovornosti, a ne sakrivanje između nacionalnih i grupnih interesa. Šta je za vas nacionalno pomirenje? Kada bi se pravile koalicije ne na partijskim interesima, nego na interesima naroda. Kada prestanemo da živimo taj orvelovski svet koji smo sami smislili. Po čemu ćete pamtiti Zorana Đinđića? Po bekstvu iz zemlje za vreme bombardovanja i isporuci Miloševića u Hag na Vidovdan. Po pokretljivosti, kinetičnosti i energiji. A Slobodana Miloševića? Po herojskoj borbi u Hagu za koje je zagarantovao sebi mesto u svetskoj istoriji. Po ratu, po proizvodnji žrtava kod drugih i ubistvu ljudi ovde. Koliko u Srbiji danas ima govora mržnje? Ne treba biti Freud pa primetiti da kada te žene napadno govore o govoru mržnje, zapravo govore o svojoj mržnji koju usput budi rečeno i delima dokazuju. Govor mržnje je u stvari nedostatak empatije jednih za drugo i nedostatak solidarnosti. Koliki je uticaj Srpske pravoslavne crkve na državnu politiku u Srbiji? A mislim da bi trebalo crkva da više pomaže narodu u ovakvoj situaciji. Mnogo veći nego što iko može da podnese. Treba li papa da poseti Srbiju? Ukoliko se najpre pokloni na humkama 100.000 ubijenih Srba u Jasenovcu, da. Papa je miropomazao prvog srpskog kralja. Gde biste radije letovali, u Crnoj Gori ili u Hrvatskoj? Ja na Kubi. Hoćete reći o Jugoslaviji. Šta za Srbiju znači bela šengenska lista? Građanima Srbije je više potreban beli hleb, nažalost. Da bi danas imali onaj pasoš koji smo imali nekad kao Jugosloveni. Šta biste poručili građanima Srbije povodom 9. maja, Dana Evrope? Ja bih poručila Evropljanima da se toga dana zahvale Rusiji koji ih je toga dana oslobodilo od fašizma. Da je antifašizam jedno od temeljnih i osnovnih evropskih, civilizacijskih, ljudskih vrednosti. Šta cenite kod druge sagovornice Dvougla? Tu njenu multimedijalnu mlatimundijalnost. Iskrenost. Šta joj zamerate? Ništa ne zameram jer ja nju ništa ne razumem. Jednosmernost. Šta biste joj poručili? Karađorđevu šniclu. Da se ne da toliko i tako eksploatisati i upotrebljavati.